Ja mogu da kažem da je sindikat došao iz ideje, odnosno zahvaljujući entuzijastima iz sindikata došlo do ideje da treba pomoći i naše Rome, odnosno ovi ljudi koji su ugroženi, znači ovim elementarnim nepogodama, da pomognemo nešto te ljude da bi moglo. Zahvaljujući gradu Nišu i naravno zahvaljujući javnom komunalnom preduzeću Tržnica u dogovoru došli smo do ideje da možemo tim ljudima stvarno da pomognemo, jer narod Srbije je toliko bio solidaran da je skupio stvarno dovoljno ovih sredstava da mogu da pomogne ove postradale. Zato smo došli u Pirot da i naše Rome neko. Juče smo napravili takvu akciju u Prokuplju gde su išla 3 kamiona, evo danas smo u Pirotu. Nećemo tu stati jer grad Niš je raspoložen da pomogne. Grad je Niš je broj 1 u Srbiji koji je donirao najviše sredstva do sada. Znači najviše robe je otišlo iz grada Niša. Ja sam veoma sretan i moram da pomenem opštinu kao jednog od ključnih faktora, odnosno s njima imamo stvarno apsolutno dobru saradnju, tako da oni ovde Rome stvarno izlaze uvek u susret Romima i mislim da ovo neće stati na ovom, nego da ćemo ovu saradnju apsolutno ostvariti.